Meni je trebalo 2 godine. Nije me prevario samo onaj koji nije probao. I došao sam u situaciju, bio da kažem, hoću da prodam sve i idem negde gde će ljudi da me poštuju. Pa to tačno, ali mislim da je to sve opet s jedne strane sve to individualno. Mislim da je mnogo bitno i okruženje, i prijatelji, familija, društvo s kojim si svakodnevno. Jednostavno, moraš biti svestan da, kao što sam rekao na početku ovog razgovora, da sve ima početak i kraj. Baš bi se složio sa Miroslavom ono što je on pričao. To je najteže, da ja nisam imao onda društvo, drugove iz škole, iz porodice, mislim, rodbinu. Ne znam kako bi prošao, jer ipak je trebao onda da se igra karte, da se priča, da se druži, da svaki dan nekako, znači vreme da prođe.